Nezaposlena lica koje se prvi put stručno osposobljavaju za zanimanje za koje su stekla određenu vrstu i nivo obrazovanja ili koje su se stručno osposobljavala kraće od vremena potrebnog za polaganje stručnog ispita, finansiraju se najduže 12 meseci. Tokom trajanja programa stručne prakse nasljena služba za zapošljavanje isplaćuje na ime novčane pomoći i troškova prevoza sredstava u ukupnom mesečnom iznosu od 12.000 dinara za lica sa srednjim obrazovanjem, 14.000 dinara za lice sa višim ili visokim trogodišnjim obrazovanjem i 16.000 dinara za lice sa najmanje četvorogodišnjim visokim obrazovanjem. Vrši obračun i uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti u skladu sa zakonom. Pravo učešće u realizaciji programa slučne prakse može ostvariti poslodavac koji ima sedište na teritoriji grada Čačka i pripada privatnom sektoru, javnom sektoru i to isključivo u oblasti zdravstva, obrazovanja i socijalne zaštite, udruženja koje imaju status pravnog lica bez vremenskog ograničenja, odnosno upisana su u registar koji vode agencije za privatne registre. Poslodavac koji ima do pet zaposlenih ima pravo da u program slučne prakse uključi jednog nezaposlenog. Poslodavac koji ima od 6 do 10 zaposlenih ima pravo da u program slučne prakse uključi dva nezaposlena, a poslodavac koji ima 11 i više zaposlenih ima pravo da u program slučne prakse uključene zaposlene, čiji broj ne može biti veći od 20 od 100 ukupnog zaposlenih. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u nastavnjoj službi za pošljavaje filijali u Čačku. Javni poziv je otvoren od petka 15. jula do utroška raspoloživih slistava izvodnih za ovu namenu, a najkasnije do 30. novembra ove godine.